Ćao ljudi! Da li sam vam falila sa ove strane kuhinje? Da budem iskrena, meni fali da malo više vremena provodim ovde. Ovih dana sam baš dosta za kompjuterom, često idem u Beograd na snimanja i nemam toliko vremena da kuvam. I baš takvim danima ja spremam ovo jelo koje ćemo danas da pravimo. U pitanju su tortilje sa tofu sirom i svežim povrćem. Ukoliko niste do danas volili tofu sir, ja mislim da ćemo mi to ubrzo da promenimo, pa hajde da spremimo ovo ukusno jelo. Ove tortilja vrepove takođe jako često pravim kada putujemo. Najbolja stvar je što vam ne treba pribor da biste jeli ovo jelo, tako da ovo jelo uglavnom jedemo na aerodromu ili u avionu. Ako pravite jelo za posao, ovo vam je savršena varijanta. Šta je potrebno da napravimo ovu tortilju? Pa tortilja, tofu, puno svežeg povrća i neki namaz. I ja uglavnom onda koristim humus. Recept za domaći humus imate ovde. Već sam ga pravila, probajte da ga spremite. Lako je, ukusno je i savršen je dodatak za ovakva jela. Hajde da seckamo ovu tortilju i da je napravimo i da jedemo. Ne da seckamo tortilju, da seckamo povrće, da napravimo ovu tortilju, da je jedemo i... jako sam gladna. Ajde. Ovo jelo uvek počinjem od pripreme tofua, zato što ćemo tofu da mariniramo nekih 10 minuta i dok se on marinira mi ćemo da spremimo ostatak namirnica. Pa da krenemo od našeg tofu sira. Šta je potrebno da bismo dobili dobar tofu? Pre svega da ga iscedimo. Svaki tofu dolazi u vakumu i on je u stvari u vodi u tom vakumu. I da bi tofu bio ukusan, mi moramo tu vodu da iscedimo iz njega. A to ćemo uraditi tako što ćemo da stavimo jedan tanjir preko tofua i da ga stisnemo, da iscedimo tu vodu. Zatim ćemo tu vodu da istresemo. Istresemo, jer vodu tresemo ili je... Šta radimo s vodom, Danilo? Prospemo. Zatim ćemo tu vodu da prospemo i ubrusom ćemo da osušimo tofu sa svih strana. Tofu nam je sada spreman za marinadu, a pre toga ćemo da ga isečemo na sitne kockice. Našu marinadu pravimo od mešavine soja sosa, susamovog ulja, belog luka u prahu i bibera. Sve ove sastojke ćemo dobro da promešamo, a onda ćemo tofu da potopimo u njih i da ga ostavimo da odstoji 10 minuta. I dok nam se tofu marinira, mi ćemo da pripremimo povrće. Krenut ćemo od toga što ćemo da iseckamo šargarepu, paradajz i papriku na sitne trakice, a zatim ćemo da isečemo čeri paradajz i za kraj avokado. Pre nego što sam prešla na biljnu ishranu, avokado nisam uzimala ni u obzir u radnjama da kupim. Iskreno nisam znala ni kako se koristi. Sada je avokado moj omiljeni izvor masnoće, zdrave masnoće. Kada kupujete avokado, kupite ga uvek kada je zelen i kada je baš tvrd. Kada dođete kući, avokado stavite na vidljivo mesto i svaki dan ga malo pipkate i čekate da postane toliko mekan da mogu prsti lagano da vam uđu, to jest da nekako se utisnu unutra. Tada je avokado spreman za pripremu. Ako probate da kupite avokado i kupite ga zelenog dok još nije zreo i otvorite ga kući, mislit ćete da je to najružnija stvar koju ste probali. Ali ako ga kupite i konzumirate ga u trenutku kada je savršeno zreo, to je nešto najfinije, obećavam vam. Isto tako, avokado koji je previše mekan, to jest koji je krenuo da truli, nije dobrog ukusa. Tako da je avokado jedna nauka za sebe i kada shvatite kako da konzumirate avokado, kada je on spreman, znaćete i kada da ga kupujete i u radnji ćete moći da odredite prema tome kada ga jedete, kada je pravi trenutak da ga uzmete. Ovaj avokado je savršeno zreo i da, avokado može da bude zelen i zreo, a nekad može da bude crn, zavisi od toga koji avokado kupujete. Ja sam najbolji avokado jela na Dominikanskoj republici,
u Dominikanskoj republici i tamo sam avokado jela na kašiku i od tada ja nekad samo prepolovim avokado i kašikom ga izdubim i jedem. I dok smo mi seckali povrće, tofu nam se marinirao. Sada možemo da ga pržimo i da polako privodimo kraju ovo jelo. Zagrijat ćemo tiganj i u njega ćemo da stavimo ulje, a zatim ćemo da ubacimo naše tofu kockice. Kada se tofu kockice lepo isprže sa svih strana, mi ćemo da ih prelijemo marinadom koja nam je ostala u tanjiru. Potrebno je samo 5-6 minuta da se tofu ispeče, tako da vam je sada jasno zašto se ovo jelo tako brzo sprema. Sve je spremno i sada možemo da filujemo tortilje. Ja uvek pre upotrebe tortilje zagrejem na tiganju kako bi omekšale i kako bi postale ukusnije. Kada se tortilja zagreje, a to je najčešće samo 10 sekundi sa svake strane, ja je premazujem humusom, zatim dodajem tofu i sveže povrće. Obavezno dodajem neke semenke i ovaj put ću da stavim golicu. I na kraju, uvek najteži deo, smotati tortilju, ali da nam ne ispadne sve. I dobili smo jednu prasje tortiljicu, malo prasenice koja je debela i velika, ali mi je uvek žao da ne stavim gomilu povrća unutra, zato ispadnu takve. I dobili smo jednu ovako manekenku koju ćemo da koristimo za snimanje. Više neću snimati videe posle treninga zato što toliko ogladnim da bih pojela duplu porciju ovoga. Ljudi, tortilje su gotove i verujte mi da su mnogo boljeg ukusa nego što izgledaju. Možda da uzmemo Danilo neki kurs stilizovanja hrane da ovo izgleda bolje ili ne. Ili da budu ovakve kakve jesu jer će tako izgledati i kod vas na tanjiru. Pišite mi u komentarima šta biste više voljeli, šta je vama bolje. Da klopa izgleda bolje na fotografijama ili da je predstavljam onakvom kakva zaista jeste. Ako ste ovdje zbog hrane, nemojte da se Ako ste ovdje zbog hrane, nemojte da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal Kakva teška reč Bože. Dok ne probate neki od mojih recepata. Lajkujte ovaj video ukoliko vam se dopao, šerujte ga sa ljudima, idem da jedem i posle ovoga da spavam. Imala sam jako težak trening i zaslužila sam to. Ćao ljudi, vidimo se!